Vlada Republike Srbije je 2016. proglasila godinom preduzetništva i za različite projekte u toj oblasti izdvojila preko 16 milijardi dinara. Prva u nizu tribina o preduzetništvu održana je danas u Novom Pazaru. Sa ciljem da državne institucije približe lokalnim preduzetnicima i predoče im različite mogućnosti na koji način mogu unaprediti sopstveni biznis, tribina o preduzetništvu organizovala je Uprava grada Novog Pazara. Namera vlade je da od službeničkog društva koje i dalje na snazi napravi jedno preduzetničko društvo, što je u Novom Pazaru s obzirom na preduzetničku tradiciju lakše učiniti, rekao je na ovoj tribini potpredsednik Narodne skupštine profesor dr. Vladimir Marinković. On je ocenio da je lokalna samouprava veoma posvećeno radila, napravila dobru infrastrukturu i stekla dobre pozicije kada je u pitanju saradnja sa državnim institucijama, te da su se stekli uslovi za, kako je kazao, drugu fazu koja podrazumeva privredno jačanje i nova radna mesta. Mi smo došli ovde da promovišemo 2016. godinu koju je vlada proglasila za godinu preduzetništva. Želimo da pokažemo i privrednicima u Novom Pazaru da brinemo o njima i predstavit ćemo konkretne predloge za podsticaje i ono što će država učiniti kako bi im olakšala njihov rad, njihov posao, sve ono što se tiče olakšica koje će oni imati tokom ove i narednih godina. Na tribini su predstavljeni i različiti podsticajni programi Nacionalne službe zapošljavanja. Subvencije za samozapošljavanje, subvencije za zapošljavanje iz kategorije teže zapošljivi lica, to su mlađe od 30 godina i starije od 50 godina. Imamo isto stručnu praksu koja je namenjena za lica minimum sa srednjim obrazovanjem, višim obrazovanjem i visokim obrazovanjem. Imamo isto obuku lica koja su bez zanimanja, gde lica bez zanimanja omogućavamo poslodavcima od subvencije nacionalne službe da ih zapošljavaju. Poruka dokazano uspešnih preduzetnika je udruživanje u klastere i zajednički nastup na trećim tržištima. Kao iskusan preduzetnik ja sam se pridružio Rasimu Ljajiću sa namerom da mi napravimo mnogo bolje uslove za preduzetništvo i mi smo zajedno u nekoliko proteklih godina uradili već neke konkretne stvari koje treba i građani Novog Pazara da vide. Od projekta gde praktično kroz televizijski serijal Moj heroj podržavamo preduzetnike. Prvo smo imali serijal gde smo prikazali najbolje preduzetnike iz Srbije, treba da dođemo da snimimo jednu epizodu iz Novog Pazara, do serijala gde prikazujemo preduzetništvo mladih. Ovo je samo prva u nizu tribina koje imaju cilj podsticaj preduzetništva, najavljuju organizatori iz uprave grada. Mi poslednjih meseci upravo dovodimo neke bitne ljude, bitne institucije ovde kod nas. Iz dva razloga. Prvo, da bi naši ljudi, u ovom slučaju preduzetnici, dobili pravovremenu informaciju, pravu informaciju. A druga stvar koja je takođe bitna za sve ljude koje se bave biznisom jeste da naši ljudi koji su danas gosti ove tribine su vrlo uticajni i mogu puno toga pomoći u Beogradu. Današnja tribina je nagoveštaj jednog potpuno novog pristupa države Srbije, odnosno vlade Srbije, prema privrednicima, naročito prema vlasnicima malih i srednjih preduzeća koji su prilike i najveći poslodavci. Za različite programe u godini preduzetništva vlada Srbije izdvojila je preko 16 milijardi dinara.